I dobar dan svima narode, u današnjem videu ćete vidjeti mene kako perem šoferke automobilima na ulici. Evo tu se nalazi novi raskrsnici i čekat ću kada vi budu imali skretanje za levo, tu ću imat nekih minuta vremena da jedno, dva, tri automobila sredi mjesto, da vi što rade to malo previše budu, više oni to umuzgaju nego što urade posla, ali eto ja ću potruditi da radim posao. Ako neko bude dao za pola kile hleba 150 dinara, ja ću biti zadovoljan. Tako da, ajde krenimo sa mnom video da vidimo koliko sam novca uspio da zaradim. Brisanje, brale. Hoćeš brisanje, brate? Nećeš brisanje, ajde. Nećete vi brisanje, brate. Hoće brisanje, druže. Nećeš brisanje. Hoćeš brisanje, druže. Nećeš, nema brisanja. Hoće brisanje neko, brate. Hoćete brisanje malo, a? Nećete. Neće, brate, ajde, brale. Što niko neće brisanje, brale, ajde. Ajde, brale. Hoće, druže. Što niko neće brisanje šoferki, brale. Ajde, brale, ajde, brate. Ajde, brate, hoće neko brisanje šoferki, ajde, brale. Brale, hoćeš brisanje šoferke, brate? Pa šta se ovo svi plaše da im se brišu šoferke? Ajde, sad će doći ovi u ovoj raskrsnici, tako da će sad biti, ajde, brate, ajde, moramo ovima brisati, ajde. Ne želi svako, jer misle da ću više da im umuzgam nego što budem radio posao, tako da, eto, to je to. Hoćeš, brale, a? Hoćeš ti, brale? Hoćeš? Hoćeš, brale, ajde, brale. Hoćeš, druže, da perem, ajde, brate, nema da se pere. Hoćeš da perem, druže? Što niko neće da perem? Hoćeš da perem, druže? Hoćeš da perem? Imaj, brale, opa. Ajde, druže, da perem, ajde, može. Neće, ajde. Ajde, brale, da perem. Ajde, druže, daj, na silu makar na silu, brate. Makar na silu, brale. Ajde, brale, daj da perem. A može, a? Može, brale, može. Može, brale, može. Može, brale, jel dobro odrađeno? Hvala, živ bio, hvala puno, živ bio. Jel može, brale, jel može, a? Može, brale, ajde piči, brale. To je to, brale, to je to, idemo akurat. Opala. To je to, jel dobro? Hvala, živ bio, hvala puno, pozdrav. Može, brale. Može, a? To je to, jel može, brale, a? Ajde, brale, jel može, a? Može, brale, a? Ne može. Ajde, brale, jel može, a? Jel može, brale, a? Ne može, brale. Hoće neko da mu perem, a? A joj, brale, ništa da ga ne redi. Če da dođe kume, a? Jel može kume da se peru, a? Kume, jel može kume, može. Ajde, brale. Biće sljedeći put, ajde. Ajde, ovaj sa kombijem, a ja ne mogu preliti mi kombi, brate. Da radim kombi, a? Ne radim, a? Ne znam, brate, neće da ti perem, brate, nećeš, a? Ništa od pranja, a? Neće, dobro. Može, a? Ne može, a? Gospođa, može? Ne može, okej. Kume, ajde dajte perem, kume. Hoćete pranje možda? Neće niko pranje. Ništa, ovako ćemo kume, ajde ti kume, hoće neko, brate.
Ajde, može pranje, ajde, pranje malo. Nećeš, hoćeš, mora, makar na silu mora. Ajde, joj, brate, ne mogu te joj, brate, proti. Ajde, kume. Ajde, kume, mora makar na silu, nećeš, a? Tebi oprot, nećeš, tebi oprot, ajde, dobro, dobro. To je to. Ajde, kume, makar na silu mora, ajde. Prvo mora makar na silu. To je to, bravo, ajde, ništa ne vredi. Ne vredi. Snimaj kume, ajde sestra da perem, ajde, nećeš, hoćeš. Može, ajde, može. Hoćeš druže, da perem. Perem, ajde. Može kume, peru, ajde. Kume, je može, ajde, kume da spere, ajde, može, ajde kume. Može, ajde. Ajde kume, ajde, ko bogate moj, ajde. Ajde kume. Može kume. Ajde kume, treba da zamolim. Gdje si kume? I može, a? Može spere. Može, hvala kume, ajde ovako ćemo, to je to. Idemo ovako, kume, to je to. Opala nazad i to je to, kume. Dobro, ništa, hvala, nema veze, dobro. Može kume, ajde, može kume, nećeš, mora makar na silu kume, ajde. Kume, ajde da perem prostor, ajde kume, može. Može kume, može da se peru prozor, ja može. Nećeš, a? Ajde, dobro, nema veze šta da se radi. Hoćeš kume, može? Može da se pere, a? Da. Šta kažeš? Ne mora, čekaj da ne mora se misliti. Hvala puno, živi bio, hvala. Pozdrav, hvala. Može kume, a? To je to kume. Hvala puno, živi bio. Hvala ti puno, hvala. Hoćete pranje prostora, neće. Kume, ajde prljavajte prostor, ajde, malo. Dobro. Ništa, eto. Ovo je super bilo, tako da... Ajde kume, može da se briše, može. Ajde. Je može brisanje stakla, može, ajde, nemojte tako biti. Gdje si kume, može da se briše stakla, može, a? Makar na silu, dobro. Može kume, hoće kume. Kume, hoćeš, ajde, moram, makar malo, ajde. Može da kudlaci, može. Nećeš ti, vrat. Gdje si kume? Hoće brisanje malo, hoćeš malo brisanje, a nećeš brisanje, dobro. Na silu makar. Ajde kume, jel možeš kume? Ajde kume. Ništa od ovoga. Zasno me je ovaj šleper što je tu stao. Moglo je tu biti 3 automobila, ali ništa od toga. Tako da to je to. Ajde sestra, ajde, nema oči, nećemo, nema. Možeš kume, ajde, dobro. Ajde kume da perem prozor, ajde kume dolazi ovo. Snimaj, tako je, bravo, snimaj. Gdje si kume, ajde dođi, mora, makar na silu. Dobro, sada se radi. Ajde kume, ajde moraš ti kume, može kume, ajde makar na silu mora, ajde dobro. Dobro kume. Hvala ti živio, brat, hvala ti puno. Može kume? Nećeš, dobro. Kume, ajde, makar na silu, hoćeš, nećeš. Nećeš kume, ajde, makar na silu da se pere, makar na silu mora, dobro. Dobro, ništa od pranja. Ništa, tada se radi, to je to. Porsche, hoće ti perem, nećeš. Neće Porsche, ne, dobro. Hoćeš kume, može. Burazeru, gdje si burazeru, ajde perem, može.
Pa prljavo, brate, mora da se pere. Ajde, može Jugo. Može Jugo. Ajde, brale. Ajde, Škoda, ajde, mora makar na silu. Mora na silu makar. Dobro. Mnogo njih neću da im se peru po rezervi, šta da se radi. Nisam jako kriv. Snimaj. Kume, ajde, može kume. Ajde da se pere, mora makar na silu da se pere. Ajde. Ajde. Ajde kume, makar na silu. Makar na silu mora da se pere. Dobro. Gdje si kume, ajde da pere. Ajde, mora makar na silu kume. Mora makar na silu da se pere, nećeš. Dobro. Gdje si kume, ajde makar, ajde kume, gdje si makar na silu da pere. Kume, ajde kume, može brišni, kume. Može, ajde, dobro. Mora, makar na silu. Makar na silu, kume. Može, kume. Hvala puno živio i pozdrav, hvala. Snimaj, ajde. Kume, može kume. Hoćeš kume, pranje. Može kume. Dobro, može. Treba. Ja može kume, može. Hvala puno, živi moj, hvala. Odmah. Snimaj ovdje. Možeš, gospođo. Samo brisam opet, ja? Ti skume! Može. Čekaj. Zadnje! Može, ajde, brale, ajde. Evo ga, brale. Da sve potrčimo lijepo tebe, brale. Evo ga, brale. Ga opravo, brale. Ko novo, brale, evo ga. Ko novo, brale, ko novo. Hvala ti puno živio, hvala puno, vidimo se, pozdrav. Evo narode, radio sam 45 minuta i za 45 minuta sam zaradio 880 dinara. Meni su se ruke smrzile dok sam bio radio, jer za ovu tečan sam možda potrošio 150 dinara. Opet, zapravo sam potrošio trećinu, ali sam na kraju bukvalno sigurno pola litra potrošio tu za jednoga što mi je trebalo za zadnja stakla. Tako eto, duplo sam više dobio novca od onoga kojeg nisam upravo stakla, a trećinu novca sam od onoga što sam ubio pravo stakla pa je dao 50 dinara. Tako eto, ja sam zadovoljan, eto, ovo je bukvalno jedan način kako da, ako baš morate da preživljavate, ako vas nije sramota, eto, možete ovih posle radite, nije sramota raditi, nisam nek raditi, bio to jedan baš drzak ljud čovjek rekao je, beš tamo, nije rekao mrš, ali rekao je, beš tamo kokera da tera, tako da nema veze sad radim, tako da opet ja neću nikom na silu da perem, da me neko prebije, znači ko će, ja mu perem, ko neće i to je to. Ja se nadam da se ovaj video bio svideo, ako želite još ovakvih avanturističkih videa, lajkite ovaj video jer nemojte biti sebični, da neka i drugi, kao ako vi lajkate video, onda i drugi mogu vidjeti. Nemojte samo da vi da vidite, a poslije da vam bude žao što i drugi nisu vidjeli. Lajkajte video i zapratite kanal jer to je podrška kanalu, tako da vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav i to je to, ćao!